utakmicu uvek pravimo kad idemo na utakmice i na trening. Ja sam Mihajlo Marković, treniram godinu dana u fudbalskom klubu Železnik. Da predstavimo, ovo je Đorđe, ovo je Veljko, Željko, Stefan i Nemanja. Ovo je Ognjen, ovo je Vlada i ovo je Strahinja. Ko će od lavića iz fudbalskog kluba Železnik izrasti u pravo glava, tek ćemo videti. Ali njihova upornost i ljubav prema fudbalu dobar su preduslov za to. A zahvaljujući stručnosti i posvećenosti njihovih trenera, sa sigurnošću možemo reći da je pred ovim mališanima svetla budućnost. Generacija iza nas koju vidite broji nekih 30-ak klinaca uzrasta od 8 do 10 godina. Sa njima radimo tri puta nedeljno na terenima fudbalskog kluba Železnik, gde imamo odlične uslove za rad. Tri puta radimo nedeljno, četvrti termin je predviđen za Fair Play ligu, gde svake nedelje jedna grupa klinaca odigrava utakmice. Trenutno gubimo na ovoj utakmici, moram malo da požurim. Gubimo na utakmici, ja sam Nikola Lalević. Gubimo zato što ne možemo da se organizujemo, zato što svi vičemo i tako. Trenutno ne mogu više. Ovde treniram najduže i najozbiljniji sam. Bio sam na pripremama, osvojili smo dva pehara. Na ovogodišnjim pripremama sam osvojio srebrnu medalju. Osim moje igre već 5 godina, ja najviše volim na treningu da igram fudbal, ali da bi dobro igrao ja moram da se dobro zagrejem, da radim na treningu tehniku, da slušam trenera i da budem dobro. Volim fudbal zato što to mi je omiljena igra, gledao sam fudbaler, tata mi je preigrao u Železniku, eto ja sam tako zavola. Tata mi je rekao, samo slušaj trenera i bit će to me nešto. Voleo bih da postanem veliki igrač kao, na primjer, što su bili Maradona, Beckham i ostali. I imam tehniku i voleo bih da imam još bolju. I trenutno idem u osnovnu školu u Braće Jerković i voleo bi da ne prestajem sa fudbala i da budem veliki. Odakle dolaze dečaci koji ovde treniraju i šta je ono što je najvažnije u fudbalskom klubu Železnik, reći će nam njihov trener i direktor omladinske škole Dejan Ristić. Imamo otprilike oko stotinak dece. Deca su uglavnom iz Železnika, znači nemamo ni jedno dete nemamo sa strane, znači sva su deca iz Železnika, znači iz dve škole. Kad ti nas dođe, znači najbitnije je da se on osjeća ovde zadovoljno, znači da se osjeća kao kod kuće, da ima svoje drugare, najbitnije je da se oni sklone sa ulice, pa vidjet ćemo, možda će neko isplivati po nekom prvom timu, možda ne, ali najbitnije je da oni zavole fudbal i da zavole ovu igru. Gledao sam utakmicu u Ligi šampiona. Igrala je Barcelona i Arsenal. I ja sam mnogo zavolao tada fudbal. I posle nekog vremena upisao sam se u Lokomotivu. To nije mnogo daleko odavde. Moji drugari su svi trenirali ovde u Železniku. I onda sam ja imao želju da se premestim u Železnik. I dok ovi mališani savladavaju osnove fudbala, njihovi nešto stariji drugari sada već sigurnim fudbalskim koracima grabe ka napred. Tačan pas, prijem, promjena mesta. Kreni, ajmo. Ovo je generacija dečaka 94. i 95. godište u fudbalskom klubu Železni Klavovi. Oni se takmiče u Ligi pionira. To su dečaci koji su ovde kod nas već nekoliko godina, znači koji su prošli obuku, znači od početka, znači od tehničkih elemenata, motorike koje smo radili sa njima, tako da možemo da kažemo da su oni već u nekoj fazi gde su savladali dosta nekih fudbalskih stvari koje su u skladu sa njihovom generacijom i njihovim godinama.